udri. Tako, čugo šeći, sad! Sad Milane, sad ili nikad, udri! Gdje ćeš me, sveći me to! Noge će zosti! Aj, jevre ti kao... Vidio! Ajde da sečeš 2 minuta bre, ne možda sečeš jedna drvce. I ono stupi lanco penio. Hoćeš nož, Mićo? Još malo, pa je gotovo. To! Pada drvo! Daj, savijaj, ajde. Da, idi udari još jednom. Bravo, brate, ovo je vredno aplauz. Još. Bravo, bravo. Ne ide ti zakada, dobro, nije. Idu pičku.